Dragi gledalci, dobrodošli u još jedno uključenje uživo sa Beogradskog sajma gde se trenutno nalazi studio Srpske naučne televizije. Ovog puta sa nama je Jadranka Filipović, osnivač sajta za... Javorka Filipović, osnivač sajta Kuhinjske čarolije. Ona će nam sada nešto više govoriti o svojim omiljenim receptima i o svemu onome što možete videti na tom sajtu. Javorka, dobar dan. Dobar dan. Drago mi je što ste došli kod nas, što ste pristali da budete naš gost. Kažite nam, sam naziv sajta Kuhinjske čarolije nam govori da su verovatno u pitanju recepti. Mnogo kuvanje. Tako je. Kažite nam za početak šta se sve može videti na tom sajtu. Pa na tom sajtu uglavnom su recepti koje sam ja pre svega isprobala, znači u svom domaćinstvu napravila, uslikala i objavila. Uglavnom su to tradicionalna jela, potičem iz Vojvodine i onda sam se trudila da sačuvam od zaborava sva ona jela koja se sve manje i manje koriste, znači kao što su štrudle, krofne, kifle, vanilice i razni sitni kolači koji su bili deo našeg podneblja i tradicije. Koliko dugo postoji sajt? Kada ste ga osnovali? Pa sajt je od oktobra 2009. Znači, nedavno smo proslavili 7 godina. Veoma sam zadovoljna posećenošću svog sajta, interakcijom sa svojim čitaocima, kao i velikim brojem isprobanih recepata. Imam i stranicu na Facebooku pod istim nazivom koja broji oko 150.000 pratioca. Možda je to za nekoga malo, za mene je sasvim dovoljno i svakodnevno ih imam sve više i više i trudim se da u svakom trenutku svakome odgovorim, pa i onome ko je tek početnik, i veliko mi je zadovoljstvo kad mlade domaćice kažu da su prvi put napravile kifle po mom receptu. Da li vam se često javljaju ljudi da vas pitaju za neke vaše tajne možda u kuvanju? Da, pa normalno, mislim, ono, s godinama se stekne i iskustvo i rutina, a sa početnika možda je i zaprška sama ili početak mešanja nekog testa, veliki bauk. Šta je najkomplikovaniji recept za vas, a šta je ono što najviše volite da pravite? Pa kad potičem iz Vojvodine, normalno je da su to uglavnom peciva, znači kisela testa. I meni to ide bez merenja, bez ikakvog stresa. Jednostavno, ako odlučim da ću tog dana napraviti neke kifle, ja krenem, pa ne znam gde završim. Nekad bude po receptu, nekad bude sa nekim dodatkom, ali na kraju je rezultat uvek izvanredan. Da li ste učestvovali na nekim takmičenjima? Pa sad svakodnevno ne baš tako, ali povremeno pošaljem recept u neki časopis, na nekom kulinarskom takmičenju. Nedavno sam imala jednu TV emisiju gde sam pobedila, ali začudo sa lazanjama, što inače nije tradicija našeg podneblja, ali veoma volim italijansku kuhinju jer je moja ćerka ljubitelj italijanske kuhinje. Čak sam neke recepte sama osmislila. Šta planirate u budućnosti, kako da napredujete i da poboljšate svoj sajt i Facebook stranicu? A meni je sam sajt hobi, znači sve ono što volim da uradim, ja volim i da prezentujem. E sad, možda je to moglo i malo bolje i malo više i da budem više prisutna, ali ja sam sasvim zadovoljna sa svojim čitaocima, sa druženjima, upoznajem ljude, družimo se, susrećemo se, viđamo se sa ovima koji su iz Srbije. I ako nešto i bude od toga, ništa, mislim, ono nije sad presija da ja jurim nešto, ali u svakom trenutku sam spremna da pomognem, ali ako neko nagradi moj trud, to je još jedna satisfakcija za moj rad i za moj napredak. Da li možda hoćete na neki način da pozovete naše gledaoce da se priključe vašem sajtu, da čitaju vaše recepte? Pa svakako, pre svega bih volela da mlade žene, znači zaposlene, ne smatraju kuhinju baukom, jer sve što dođe do stola mora da prođe kroz njihove ruke. Vidim da sve više muškarci kuvaju i to je posebna pohvala. Ali supruge bi ipak trebalo da ulože malo više truda da bi bile i dobre majke, da bi decu hranile na zdrav način, a ne fast foodovima i brzim grickalicama. Hvala vam puno što ste bili naš gost. Dragi gledalci, bilo je ovo još jedno uključenje sa Beogradskog sajma. Ostanite uz naš program.